A igramo protiv ekipe Gajdobre, sutra od 18, ekipa koju poznajemo. Igrali smo već ovde, ekipa sa parijskih centara i isto tako i na poziciji beka, koja je imala izuzetne rezultate u prvom delu, nešto su pali u drugom, to je nešto što nas ne zanima, mi ćemo pokušati da ovaj naš rad naplatimo još jednom pobedom. Kao što je Gaša rekao, Dimovski neće igrati, nažalost, posle odlične partije, prošlog vikenda je povredio stočni zlog i to deluje onako malo ružnije, ali, eto, dobra vest je da će Đonić posle povrede zloga igrati ovu utakmicu, trenira već čitave nedelje, tako da očekujem da odigramo jednu kvalitetnu utakmicu na nivou ovih igara koje smo imali i u prethodnom periodu.